U trenucima kada se grčevito bori za opstanak, pirotski radnički zadesila je još jedna nevolja. Trener Nikola Puoča pozitivan je na COVID-19 i trenutno je u izolaciji. Ekipu će protiv grafičara voditi njegov pomoćnik Bratislav Savić. Na svu sreću, zdravstveno stanje Puoča je dobro, a niko u klubu se za sada ne žali na simptome COVID-19. Mi vredno treniramo, radimo, naravno pod instrukcijama šefa, znači mi smo tu da pomognemo, da odradimo, da se pripremimo za meč koji nas očekuje u ponedeljak, 20. kolo, gostujemo ekipi grafičara. Grafičar je ekipa koja je za svaki respekt, znači ona je sastavljena od igrača koji su filijala Crvene zvezde, znači možda je i u ovom trenutku i najbolji klub u našoj zemlji. Kažem, ekipa za svaki respekt, može sve da se očekuje na Marakani u ponedeljak. Meč zbog kartona propušta Milošević, a još uvek se na povrede žala Apostolović, Petrov i Vlaović. Beli će do nedelje trenirati u Pirotu, a onda putuju u Beograd. Utakmica grafiča radnički igra se u ponedeljak 8. marta od 14 sati. Direktan prenos svi zainteresovani mogu pratiti na sajtu fudbalskog kluba Crvena zvezda. Sekretara kluba Dragana Jankovića pitali smo kakve su preporuke Saveza i šta kažu propozicije, imajući u vidu da je Puoča pozitivan na COVID-19. Neće biti nikakvih dodatnih testiranja, jedina promjena je promjena stava i promjena prilagođavanje propozicija takmičenja okolnostima za sve klubove, ne samo za nas, ukoliko se dogodi da neko od šefova struke ili pomoćnika dobije nezvanog gosta, odnosno koronu, ne primenjuje se ono pravilo dve utakmice bez kazne posle toga kazne, znači dokle god je bolest u pitanju, dokle god se ne oporavi oboleli, nema nikakvih problema, jedino što smo obavili to je prijava bolestnog trenera u Savezu, tako da tu nikakvih problema po klubu i po trenera neće biti. Na današnjoj konferenciji za novinare predstavljene su i novine u radu mlađih kategorija u fudbalskom klubu Radnički. Školu fudbala vodiće Miloš Nikolić i Mihajlo Marinković, a za petliće će biti zadužen Milan Tošić. Da se zahvalim trenerima mlađih kategorija i predsedniku, sekretaru i svim u upravi Radničkog na dobrom prijemu. Šta može da se očekuje od mene? Od mene dobar rad. Očekujemo da omasovimo, da dolaze što više deca na trening, tako da se usmeravamo na tehničko-taktičke elemente. Rezultat jeste važan, ali to ostavljamo u drugom planu. Tako smo se dogovorili da radimo na taktički, tehnici i obuci igrača. Pionire će voditi Dragan Cvetković, omladince Slobodan Đošev, a kadete legenda kluba Radivoje Manić. Svako od nas trenera uvek voli da ima i rezultat, bez obzira na sve. Znači, ja volim da pobedim utakmicu i kad igram trening utakmicu, a pogotovo prvenstveno. Međutim, mi smo trenutno u takvoj situaciji da jednostavno moramo da stavimo rezultat u drugi plan. Ja pre svega, ne tražim alibi, ali ja i trener Đošev smo zaista u nekoj specifičnoj situaciji, tu je i Baki Savić bio i on može da posvedoči, fond igrača je veoma mali. Znači, napravio se neki luft, ja mislim da je to posle te grupe kineskih dečaka koji su bili, dosta dece je odustalo i mi imamo izuzetno veliki problem da napravimo dve ekipe koje će odigrati utakmicu. Za sve takmičarske selekcije fudbalskog kluba Radnički, prolični deo prvenstva počinje ovog vikenda.